već i u ovoj najbogatijoj korpi imate cigare do januara minimum. Ovako, može ovde da mi se pridruži jedna devojka, plave kose. To je Sofija. Tako je, Sofija, možeš da mi se pridružiš. Ti si potencijalna misica odabrana od strane društvene mreže Facebook. Da te vidimo malo. Sofija, jel bi volela da poneseš ovu krunu iz ove prostorije? Naravno, najviše korpo, pošto sam pušač, da. Pušač? Pa da, još samo da te ne pokradu. Ali ništa lepše nego kruna jedna. Da, naravno. Za misicu. Naravno. Sofija, ti ćeš možda biti misica odabrana od strane Facebooka. A što se tiče muškaraca, Mateja Matijević može da ti se pridruži. Možda istupeš ovde, malo ispred. Da li će Mateja još jednu korpu pojesti? Nagojiće se ko prase za Božić. Da, pa smršao sam. Da, taman. Taman, da. Šta misliš, ko može da ti se pridruži? Pa eto, treći put smo ovde, Stefan Karić, naravno, mislim da se... Šta ti misliš, ko devojka može tebi da se pridruži? Devojka? Da. Anđela. Facebook je rekao da ti se pridruži Ivana Kineški. Ivana, gde je Ivana? Ljude, Ivana. Ma da, ništa, spec. Možda je misica na Facebooku. Sad ćemo čuti koji će muškarac da se pridruži Mateji. Kariću, možeš da staneš pored Mateje? Ja sam spremila da spremam. Da, ti si potencijalna misica, ide ode. Kako ne? Što kako ne? Je bilo prava? Naravno da bi voljela, ali ovaj... Misliš da nisi? Mislim da nisi. Misliš da je ona? Da. Je zaslužila ona ako budi? Da. Da znaš ukoliko je ona odabrana od strane Facebooka, ti si na drugom mestu, znači na Facebooku imaš najviše... Hvala puno, zahvaljam se. Glasača, možda si i misica, sad ćemo čuti. Hvala ljudima koji su glasali za mene. Da, i u velikom... Hvala, mama. Nije samo mama. Pa dobro. Mama, Facebook 300 profila, pa kao. Dobro, rodili su. Fake profili, to. Da. Ne, pa se sve proverava. Hvala ti. Ivana, Sofija, Stefan i Mateja. Dobro. Ono što ste svi komentarisali jeste upravo, tačnije večeras, jeste upravo misica koja sedi sa, tačnije stoji sa moje leve strane. Ti si Sofija Misica. Sofija je Misica izglasana od strane Facebooka. Sad ću da te krunišem ja. A Mateo, daj mi ruku. Možeš da produžiš jer Stefan Karić je mister na Facebooku. Hvala. Ovako, aha, dobro, evo ti. Izvoli, čestitam ti Stefane i svaku ti čast. Hvala. Sofija, dođi da te krunišem, ja više volim s devojkama. Čestitite se. Stefan Karić, mister. I Sofija Janićijević je misica. Izglasana na Facebooku. Ja ti čestitam. Hvala. Sofija, čekaj, čekaj. I krunica za kraj. Ja ću ovako blago da ti stavim, da te ne čupam. I možeš ponosno da odšetaš pistom. Bravo, Sofija. Može i aplauz, naravno. Bravo, Sofija. Bravo, Stefane. Mateja i Ivana Kineški su osvojili tik ispod njih. Ali najveći svakako broj glasova na društvenoj mreži Facebook. Ovo... Čini mi se bogata nagrada, ako ne i najbogatija, večeras će dobiti i pobednici koji je izglasao stručnjaka.